Ćao drugari Old Gamer ovde, dobrodošli u još jednu. Ja mislim da će ovo biti vrlo kratka epizoda Arka na ovoj The Island mapi, jer sam video tamo preko puta dva stvorenja koje se motaju, to su oni džeparoši. Ako sam dobro upamtio, stvorenje se zove Pegomastax ili Pegomastex, kako li već se to čita. I te ima se tako što stavite u poslednji slot za brzo biranje Majorberry, a dozvolite da dođe do vas da vam ukrade. E sad, ako je većeg nivoa ovaj Pegomastax, ako je većeg nivoa, on će da drpi to i nećete uspeti da ga te imate. Već ćete da jurite za njim da bi mu praktično omogućili da još koji put ukrade od vas Majorberry, i sve to tako dok ne praktično dok mu se ne ispuni taming bar i dok se ne pripitomi. E sad, da ja ne bih jurio tu za njima, ja sam zbog toga napravio ovu malu platformu sa zidovima. I pošto je ovaj Pego Mastax ili Mastax, kako li već, lagana životinja, mala životinja, nadam se da ću moći da ga podignem ovim pterom, samo da još neke stvari ostavim ovde, da ga podignem pteranodonom, da bih ga ubacio u ovu, nazovi, prostoriju za pripitomljavanje. To nek se pravi za sledeći put. Odnosno, narkotici uvek trebaju. Znači, ubacim ga u prostoriju za pripitomljavanje i tamo, brate, nek krade. Ja će stavljam u džepove, a on nek krade koliko god hoće. E, ovde sam ih video, znači odmah ovde na jugu se pojavljuju. Evo ga, jedan, eno ga drugi tamo. Sad ću ovog da pokušam da ćapim. Ovaj je već primetio i on jurca. Evo, brate, on skače isto kao i onaj iz močvare. Sad, znači, orobio me je, pošto sam ja imao veliki broj ovih Majorberry bobica. Evo ga tu. Pošto sam imao veliki broj Majorberry bobica u zadnjem slotu, on se odmah i pripitomio. Evo sad ovog drugog, samo da vidim gde je, ne može od ove magle, čoveče, baš sad morala da se navuče. Evo ga, sad ću njega da ćapim, pa ću njega da ubacim u ovu, kako se zove, u ovu prostoriju za pripitomljavanje. I onda ćemo da vidimo kako on to radi. Znači, jednostavno, ja sam se iznenadio prvi put. Probao sam u single playeru da ne bih ovde na serveru to radio. Čoveče, spopadnuo sa svih strana i krade sve živo što nađe. Ako nemate ove bobice za pripitomljavanje, ukrašće vam bilo šta drugo. To možda bude, meni je ukrao ovaj srp za, jedan je ukrao srp za ubiranje fajbera, drugi je ukrao ovu, evo ga. E, tako on skoče. Evo ga, i ovaj se pripitomio odjednom. I sad vidite šta on drži u njegovim ručicama ovim. Znači, drpio, evo ga, drpio im je i pajk pored ovih, kako se zove, pored ovih Majorberry bobica. Što se tiče, vidi, opet mi laguje nešto server. Ili moja internet veza.
Što se tiče ove životinje, mislim da će da ljudima koji igraju na PvP serverima biti od pomoći da od suparničkih plemena kradu stvari koristeći gomilu ovih malih džeparoša. A što se tiče igre na PvE serveru, to će biti prava noćna mora, čoveče, jer oni se spavnaju svuda, skoro svuda, naravno, neće da ih spavna sigurno na Karno ostrovu ili šta ja znam, tamo na Vulkan planini. Ali bit će ono jurnjave za stvarima, nikad niste sigurni kad će da vas napadnu, da vas odžepare i da vam pokupe stvari. Pego Mastax, level 24. Naravno, pri pitomljenom Pego Mastaxu možete isključiti, evo, turn off džeparenje, uključiti normalno ili nekakvo fast džeparenje. Sad ne znam koja je razlika između normalnog i fast, ali što se tiče ovog da mu uskratite mogućnost džeparenja, pretpostavljam da se radi o igri, da su mislili na igrače sa PvE servera, jer vrate, ako je svima uključeno ovo džeparenje, evo, može da vam stane na rame, to bi bila jedna opšta krađa i otimačina između članova i možda čak i istog plemena, nisam siguran. Jer ako nije isključen onaj friendly fire, onda je vrlo lako da ovi mogu da drpišu i iz džepova vaših prijatelja, ne samo plemena s kojima niste u alijansi. Evo da imamo. A ne ti konju, mislio sam na ovog malog da vidim da li hoće da napada. Vidi ga. Evo, sad moram da Jurcun zove. Halo, brate. Sad se zaglavio. Htio sam da probam da vidim ove Pego Mastaxe. Da vidim da li oni hoće da napadnu životinju kad im izdate naredbu. Definitivno napadaju kad... Gde ovaj sad mali drugi? Definitivno napadaju čoveka, ali sad nešto ne verujem. Sad ću da probam baš još jednom. Malo ću da... Evo, i ovog ću da pozovem da me prati, znači samo njih dvojica. I sada vidimo da nađemo nekoga, neku sitnu žrtvu, pošto su ovo baš mala stvorenja, još sa malim levelima, neki dodo bi bio baš ono od pomoći kad bi se našao ovde. Kornjača ne dolazi u obzir. I šta ima mesa ovde, čoveče? To ću morati da prebacim da se radi tamo. Pa će valjda umeđu vremenu neki dodo da se pojavi ovde. Ti ili imaš? Ovde nema bobice, nema ničega. Čekaj mu pojača malo staminu. E, znači samo da ostavim ovo da mi se rade ovi narkotici. Vidi ove ludake dole ispod rafta prave krugove. Eto tako. Šta li trpam ovo isto kad sam ovo ovde predvideo.
za... za izgradnju ovih drugih elemenata. Ajde vas dvojica. Da vidimo kako će da reaguju na Dodo. Evo ga jedan. Ej bre, ali ste spori. Gde si Dodo, ili imaš nešto po džepovima, brate? A, neće. Čim se pojavi ovako zeleno, a ne crveno, znači da ili su slabiji, ili ne žele da ga napadnu. Evo sad ga tu samo nešto prate. Aj bar da ga onesvestim, pošto mi je onaj dilo pojao onog Dodoa. A dobro bi bilo da... da pripitujem nekoliko ovih Dodo ptica zbog jaja njihovih. Evo ovaj tamo ima... Sad ja malo drpišem iz njegovih džepova, a imam u svom. Dodo jaja dobro dođu i zbog... Evo ga, pripitom ja se. I zbog ovoga, kak se zove, zbog kibli, kad treba za to, a možete i da ih jedete, pa šta sad ova dvojica neće da idu za mnom? Ali dobre. Znači, možete da ih klopate, brate, ono, u nedostatku mesa pečenog, jer podjednako dobro, bar koliko sam ja primetio, nadoknađuje hranu. Sad ću ja ove lepo sve da strpam ovde. Evo ga ovaj uš, a ovaj drugi klipetan nije se snašao. Ajde, neka ostane tu, neutral, a ti drugi mali, dođi vama. Ja, drugari, to bi bilo to za ovu epizodu, znači upoznali smo i ovog Pegomastaksa, nova životinja koja se pojavila sa ovim pečom 2P3. Džepari samo tako, smetaće PvE igračima, PvP igračima će verovatno dobro doći. Pa ništa, lajkujte i šerujte video, subscribe-ite se ako već niste, a do sledećeg klipa veliki pozdrav!